Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video, ja sam Maja. U današnjem videu pokazat ću vam nekoliko parfema koje sam izdvojila, koji su onako, ajmo reći, najbolji po mom mišljenju, a imam ih u kolekciji, znači za izlaske. Baš onako, s obzirom da smo u 12. mjesecu, ono, vjerujem da će hrpa vas ići na točak nove godine, blagdane, nekakva druženja, domjenci i slično, pa u principu izdvojila sam znači nekoliko muških parfema, bit će odvojeni video i za cure. Vodila sam se najviše zatim da imaju jako, jako veliku trajnost. Znači da su jako dugotrajni i naravno sukladno tome da imaju popriličnu, neki imaju popriličnu, neki imaju baš jako, jako veliku auru. Čak sam za neke od njih znala dobiti komplimente. Prije nego što krenem na moj izbor tih odabranih parfema, kratki, ajmo reći, disclaimer. Ovih pet neću uključiti, ne zato što ih ne volim, obožavam ih, ja znam da se često vrte, znači Naxos, Savage, Dior Homme, znači ovaj zadnji, Yop Homme i Savage Elixir. To su moji apsolutno, apsolutno najveći favoriti po pitanju parfema za muškarce i oni će, ja mislim, uvijek ono biti u mojoj kolekciji. Te parfeme zaista obožavam i oni su mi zaista, zaista, ali zaista fenomenalni. No međutim, s obzirom da se toliko često spomenju u videima, s obzirom da toliko često se provlače na Instagramu svakdje i najčešće su sinonim za te, za takav tip parfema, znači za izlaske, za date night, za, ne znam, partijanje i tako te fore, nisam ih htjela uključiti u ovaj video konkretno, ali sam ih htjela spomenuti zato što bez obzira uz ove spomenute, ovih pet je također fantastičnih za izlaske za sve to. No međutim, ne posvećivam nužno njima kompletan video. Čisto da se zna. Pa krenit ću odmah, evo neka bude Bulgari Man in Black. I on se spominje također, no međutim možda ne u toliko mjeri kao na primjer, ne znam, Savage ili jedan Naxos. Ovo je toliko jedan divan, buzi, topli, onako cozy, muževan parfem. Mene oduševio čim sam ga prvi put isprobala, tako da ono, doslovno sam ga svakako ja morala kupiti, odnosno kupila sam ga mužu, ali nekad ga ja onako šprisa na sebe jer stvarno je divan. Ima odličnu trajnost, znači jako onako mekan, onako je smooth, klizi nekako. Tako je dobro izgledan i napravljen da zaista, zaista divan, nije onako mračan, intenzivan je, no međutim jako je onako pomalo pitak i onako kažem mekan i naprimjer za Savage Elixir bi rekao da je možda oštri i on je pitak, no međutim oštri je, intenzivniji je Savage Elixir od ovog Bulgarijevog, svakako kažem divan, muževan, onako mekan. Opet ima tu jednu onako oštrinu, no međutim jako onako glatak. Jednostavno mi takva mi asocijacija dolazi kad ga pomirišem. Svakako ga čekirajte. Čak i oni koji možda ne vole ove buzi, parfeme ili začinske, kažem, jako je glatko ispoliran, tako da vjerujem da bi se mogao svidjeti onima koji možda ne preferiraju toliko intenzivne i jake parfeme. Sljedeći je Enceinte Suave od Matière Première, parfem koji se vrti oko note tamjana, no međutim tamjan nije toliko intenzivan i snažan, nije onaj crkveni u smislu da sad onako onaj hladan ili metalni. Jako dobro je ublažen mekim notama, ambrasto-vanilastim mekim notama u dry danu, tako da je jako dobar balans tamjana i tih toplih nota. Odlična trajnost i odlična aura se širi zaista dok ga nosim. Prekrasan je, znači, i za cure i za dečke. Možda zbog ovog tamjana koji, kažem, opet nije toliko intenzivan, možda bi ga dečki više preferirali od cura, no međutim, kažem, bez obzira na to, zaista cure i dečki ga nose. Ako ste probali Falcon Leather od ovog brenda, jako ima sličan dry down, Enceinte Suave i Falcon Leather. Znači, taj ambrasto vanilasti dry down, jako specifičan za Aureliana, rekla bi, kreatora i vlasnika ovog brenda. Bez obzira što, na primjer, ova je intenzivniji od njega definitivno, više drvenasti, više začinski, više onako, ajmo reći, puniji,
Ova je onako više lepršavina, međutim i dalje on ima jednu određenu težinu i taj tamjan mu u biti upravo daje tu jednu težinu, onako jednu tu oštrinu, no ima te dijelove, onako te umiljate, ambrasto, vanilaste, mekane, tople i lagano slatke elemente koji su kod tog tamjana, zbog čega, kažem, ovaj miris zaista nije ni pretežak, ni preagresivan i ima odličnu trajnost i auru. A zato ovo bi definitivno bio killer. Znači, ovo je takva parfemčina, ovo je ono wild, mislim da mu ime totalno pristaje, znači ovo je wild carrot oud od brenda Boko Boko. Ovo je ono, kako kažu, nije za faint of heart, znači doslovno morate voliti agar i morate baš voliti izuzetno intenzivne, agresivne i jake parfeme da bi uživali u ovom. Iako, ovo je onaj agar koji, rekla bi možda da je manje zapadnjački nego što sam ja navikla, znači ovo je više za možda čak onako orientalniji tip agra, definitivno jači tip agra nego što sam do sad navikla. Izuzetno je intenzivan, opojan, nenormalno ima trajnost, ogromnu, ogromnu auru, miriše pomalo zagoreno, pomalo nekako zapečeno, jednostavno ima miris zagorenosti, onako kada zimi hodate pa kako se kuće griju, na primjer na drva, pa kroz dimnjak osjetite taj miris paljenog drveta, znači koji ono doslovno prodire kroz oštri, hladni zimski zrak. S tim da je još intenzivniji od toga, ali otprilike znači tako miriše, baš miriše po toj jednoj određenoj vrsti zapaljenog drveta i po toj jednoj paljevini. Hladan je dosta, mislim da ima čak i kože u njemu, no kažem opet, nije za svakoga. Ovo je definitivno nešto što se svakako mora isprobati prije kupnje, definitivno nije blind buy, osim ako baš ono izuzetno volite ono teške, ono doslovno teškaše od parfema. S obzirom na trajnost, vjerujem da ćete biti oduševljeni jer stvarno je ono bomba, parfemčina, ono koja ono doslovno ubija. Znači doslovno s ovim parfemom mogu zamisliti kako cviće u vene dok prolazite s njim, onda znači toliko je radijalan, ne toliko je jak. Ali ne morate ga nositi sa sobom kad idete vanka da se pošpricate ponovno, jel? Mislim, ako to iko radi, pogotovo od muških, mi cure to radimo, ne znam, dečki to rade, valjda jesu. Ponesu možda dekant, mislim da se ovim ne bi trebali puniti dekant nikako. Sljedeći je Moschino Toy Boy. Znači, ovo je jedan tako famozan miris začina ruže i pačulija. Nije tipičan ruža pačulija miris, više je muževniji, no međutim, jako, jako divno stoji i na ženskoj koži. Ja ga nosim i za njega zaista dobivam komplimente svaki put kad ga nosim. Jednom prilikom sam baš bila u kafiću i konobar je doslovno zamirisao cijeli prostor tim parfemom, da sam ono gledala ko ovako lipo miriše, i onda kad sam skužila ko je, pitala sam ga koji parfem nosi, da je jako divan i da doslovno ispunja cijelu prostoriju, rekao da je ovaj. I uopće ga nisam skužila. Znači sam ga prepoznala. Znači na muškoj koži zaista drugačije definitivno miriše nego na ženskoj. Znači izuzetna trajnost, ono takav sijaž ostavlja, ono toliko je ono doslovno ispuni prostoriju nenormalno i kažem izuzetno je trajan. Bočica možda je onako pomalo neozbiljna, ali to ne umanjuje njegovu kvalitetu. Ovo je jedan definitivno od boljih, čak i cijenovno prihvatljivih dizajnerskih parfema koje možete naći za, kažem, sasvim, sasvim solidne novce, kažem bez obzira na bočicu koja meni dalje cute, ali o, toliko je neozbiljna izvanka, a je ozbiljna iznutra, ono, genijalno. Definitivno isprobajte, nemojte bježati od ruže, jer ovdje je zaista jako, jako dobro napravljena. Naprimjer, muška ruža koju često spominju da je odlična je Portrait of a Lady od Fredrik Mala. Meni se, na primjer, ona ne sviđa niti malo, previše mi je hladna i previše mi je tamjanasta. I kužim zašto je, na primjer, više muška, upravo zato što je hladna i tamjanasta, no međutim, ako ne volite tamjan ili želite malo toplju ružu, a opet i dalje da je muževna, probajte. Ovaj zaista je divan. I opet, nećete mirisati girly ni žensko zato što je ruža, jer začini rade svoje da
ima taj element muženosti u sebi. Odličan. Sljedeći koji, za koji dobivam komplimente je Kenzo Por Om Ode Toilette Intense. Ovo je znači toaletna intense verzija, postoje parfemska. Parfemska malo tamnija bočici i ima tamjana. Lipa mi je i ta verzija, intenzivnija je i ako je nekome ovamo reći možda preslaba, ali jednostavno nije previše, ne znam, previše muževna, svakako probajte parfemsku verziju. Obe su zaista divne, no međutim ja više volim Eau de Toilette Intense. Ovo je jedna tako divna kombinacija smokve, sandalovine i lubenice. Ova sandalovina je tako onako topla, kokosasta, onako jako ugodna, no međutim, ono što je kod ovog parfema ogroman plus, to je njegova ogromna aura i trajnost. Znači, ispunit će prostoriju, ostavit će za vama traga, kažem, dobivala sam komplimente za njega, to nije normalno i zaista ga ne treba puno da bi ono mirisali praktički cijeli dan. Radila sam baš usporednu recenziju njega i parfemske verzije, tako da obacit ću negdje i recenziju za njega, pa da pogledajte. Sljedeći je Issey Miyake Nuit Dise Parfum. Ovo je znači parfemska verzija, postoji i toaletna također iz Nuit linije. Toaletna je više onako baš svježa, aromatična, no međutim ona je više topli. Iako započinje začinski, onako pomalo oštro, jako brzo se smiri i postane baš onako topao i drvenast. Ja bih ga najbliže stavila u kategoriju po tipu mirisa kao možda Dior Homme ili možda čak i Bulgari Men in Black, ovaj, znači nešto između, ajmo reći, znači začinski, lagano svježi i onda je kasnije postao onako topli. Ima mrvicu kože, ima pačulja, ima vanilija u bazi, no međutim, ono što je super kod njega također je naravno trajnost, no bez obzira što ima i kožu i pačulji, i znači te malo intenzivnije note o dry downu, nije nekakav teškaš, znači nije neki teški intenzivni parfem u pitanju, jako onako elegantan i sofisticiran, onako gentlemanski, ali ne u smislu gentlemansko kao, ne znam, barbershop, brijačnica, čir tip mirisa, ne, nego jednostavno ima tu jednu profinjenost i eleganciju, odnosno nije napadan i nije previše onako da vrišti kao na primjer Wild Carrot Oud ili čak bi rekao da je blaži i od toj boja po pitanju aure, no međutim i dalje on je jako trajan i ima zaista divnu auru, no rekla bi da je po možda performansama onako tiši od ovih jačih koje sam nabrojala, no i dalje jako divan, ne spominje se često što mi je žao, cjenovno je čak i prihvatljiv, pogotovo ako ga nađete na nekakvim akcijama u parfumerijama za 75 ml, možete ga, mislim da se može naći za ispod 500 kuna, sigurno negdje oko 400 kuna možda za 75 ml, što je onako skroz ok, za ovaj tip parfuma bočica je totalno cool, i mislim sve su ove Issey Miyake onako ne visoke, izužene, ali jako divan release, pogotovo ako volite drvene i te tople mirise, pomalo onako začinske, spicy, onako da vas na prvi tren malo onako kao razbude i onda kasnije odu u toplinu dry downa, svakako ga isprobajte. Sljedeća dva. Tango Maske Milano. Imao samo 10 ml bočicu i ja mi da će mi ovo trajati ono 3 života. Ovo je jedna začinska, intenzivna, animalna ambra. Znači, ovo je baš jako intenzivan miris. Znači, zaboravite Grand Soir koji je također ambrasti miris. Ono, ili Bruno od Quinto Canto, on je također ambrasti. Ovo je ono animalna ambra, jako, začinska animalna ambra, jako je topao, jako je intenzivan, jako onako pomalo provokativan zbog tih animalnih nota i baš morate izrazito voliti ove začinsko ambraste
animalne elemente ovog parfema da bi ga mogli nositi. Izuzetno je onako opojan i intenzivan, jako topao, umjereno je sladak, no međutim onako začinsko je sladak, jako dobar balans začina i slatkoće, no ima tu jednu onako pomalo dirty animalnu notu u sebi, no jako je trajan, ima odličnu, odličnu auru i baš je ono parfemčina koju ja osobno mogu nositi baš kad je onako hladno, ekstra, ekstra hladno vanka, jer mi se divno razvija na niskim temperaturama i jedino ga tada zaista mogu onako pošteno nositi, a da mi ove animalne note ne zasmetaju. I zadnji, Gold Knight od Kiliana. Ovo je travel set pakiranje koje je nažalost sada već discounted u detaljima inspirirani Gustavom Klimtom, njegovim radom. Znači, Gold Knight je izašao isto vrijeme kada je Woman in Gold za cure, no međutim je Gold Knight apsolutno, apsolutno favorit. Ovo je jedan tako dobar začinski topli medeni miris, izuzetno trajan. Znači, što duže stoji na koži, on je doslovno sve lipši, lipo se zagrijava i jednostavno širi se oko vas, što onako isijava doslovno oko vas, što je koža toplija. Baš ću ga staviti sada. Buzi, pitak, začinski i meden. Ako znate kako med miriše u Kilianovom Back to Black, isti takav med je i u Gold Knightu. S tim da je Back to Black više, ajmo reći, onako prodorniji, nekako tamniji, mračniji. Ova je čak nešto mi na foru Naxosa, s tim da je Naxos možda čak i nježniji od Gold Knighta. Ali je jako onako topao, pitak, začinski, vanilast i medenast. Ovo mi je baš baš za tip muškarca koji onako, kojemu je stalo kako izgleda, kojemu je stalo kako se prezentira svijetu, kojemu je stalo što će obući, onako baš jednostavno pazi na svaki detalj na sebi i naravno to sve zaokruži sa jedin onako pažljivo odabranim parfemom, a to je Gold Knight. Ovo je divan parfem za date night, za izlaske. Prekrasan je. Zaista je prekrasan. Moj favorit, mislim, ja zaista volim jako puno Kilianovih parfema, ali ti koji se deklarirao kao muški, definitivno on mi je pri vrhu zajedno sa Black Phantomom i Straight to Heaven. Znači, Gold Knight, Straight to Heaven i Black Phantom su mi njegova top 3. Znači, ono, savršena, savršena parfema za muškarce, s tim da ja sva tri nosim bez problema, nije me briga šta je deklarirano da su za muškarce, jer su toliko fantastični da jednostavno žena ih ono nosi sve. Tako da, ali svakako, ako tražite nekakav buzi, znači taj baš pitki, topli, pomalo, znači taj tako medena su topli, legano vanilasti parfem, svakako ga isprobajte, odlična trajnost, odlična aura, baš onako pun, intenzivan, opojan, dugotrajan, baš onako primamljujući, savršen. Pre savršen. I došli smo do kraja. To je to, dragi moji. Hvala vam puno na gledanju. Mislim da će ovo možda čak biti zadnji ili predzadnji video za ovu godinu. Ovisi šta će mi prvo izaći, ovaj video ili video za cure. Tako da želim vam sve najbolje u novoj nadolazećoj godini. I naravno, vidimo se uskoro. Ćao.